Zorija Pajić je sa pesmom Zorija među glavnim favoritima na takmičenju za srpskog predstavnika na pesmi Evrovizije. Šta bi joj učešće na ovom takmičenju donelo, šta već jeste, veruje li u pobedu, to sve pitamo upravo nju. Ona je moja gošća. Dobro jutro. Kada kažemo ovako, jedan od glavnih favorita, kako se osjećaš? Osjećam se magično, zaista mi to imponuje i ponosna sam i stvarno to je sve ono što sam želala da dostignem, ne u smislu popularnosti, već u smislu da što više ljudi zapravo uživa u toj pesmi. I to si negde već postigla s obzirom na broj pregleda, ali tako? Tako je. E sad, ova pesma kojom želiš da osvojiš Evropu, nju si napisala sama i rekla si da je to negde tvoja lična karta. Kakva je to lična karta? Tako je, pesma predstavlja neki moj put iz nekih mračnih trenutaka u životu do pronalaženja sebe, ispunjenja tih nekih želja, što jeste Zorija. U mom životu to predstavlja Zorija, zato se pesma tako i zove. Pesmu sam radila sa svojim suprugom Lazarem i naravno to je bilo još puno dragih ljudi koji su pomagali i sama ideja zapravo da se o tome radi u pesmi došla je od našeg producenta Milana Bjelice i eto, pokazalo se kao idealna priča gde ću moći da napravim zaista tu poruku koja je najpotrebnija po mom mišljenju za pesmu za Evroviziju. I čini mi se da su ljudi to i shvatili i da su se mnogi negde pronašli u tome što mi je izuzetno drago. To mi je najveća nagrada nekako što se tiče celog ovog takmičenja. A šta je ono što jednom izvođaču govori broj pregleda na društvenim mrežama, odnosno ovde konkretno na YouTube-u, čak si i na trendingu, se tako kaže. Tako je, da. Dakle, šta 70.000 pregleda za nepunih, na primjer, za nedelju dana, za koliko je bilo, šta to sve govori? 800.000 pregleda, nema veze. 700.000 sam ja stavila. Aha, dobro, sad je trenutno 800. Evo, 800 sada, dobro. Da, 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 baš sam. Govori da ljudi iznova slušaju pesmu, što mi je jako drago, znači da uživaju. I zaista dobijam puno poruka, podrške i divljenja, ne mislim meni, nego pesmi. I to nam govori da smo radili odličan posao, što mi govori da ovo čim ja želim da se bavim, da ljudi to voli, da će ljudi to slušati. Što je bio negde i najveći cilj prijavljivanja za izbor za pesmu Evrovizije, a onda ćemo vidjeti šta će se desiti na samom takmičenju. A šta je ono što im se dopada? Je li to melodija, zvuk, je li to glas, jesu li to reči? Šta izdvajaju? Svako izdvaja nešto drugo, ali najveći broj ljudi čini mi se da prolazi kroz njih taj etno zvuk koji nosi naša tradicija. Da prosto svi to osjećaju i oni koji slušaju tu muziku i oni koji nisu, kako da kažem, koji se ne kreću u tim vodama, osete tu tradiciju, nešto što svi nosimo u krvi u našem DNK. Ne samo i naši ljudi, već i stranci se javljaju gde kažu kako im se ježi koža, kako ih to tera da se osjećaju moćno, da se osjećaju da mogu sve. Tako da to je nešto najljepše. Je li upravo zato možda ova pesma može da bude pravi predstavnik na... Ja se iskreno nadam, ali mislim da je to ta poruka koja je definitivno trebala najviše da dođe do ljudi. A postoje li neki princip po kome se prave pesme za ovakva takmičenja? Koliko se gleda istorija takmičenja, ko je kako prošao, kakvi su trendovi, o čemu se sve razmišlja? Gleda se, ali zapravo to nema nikakve veze, jer ne postoji recept, tačan recept kako treba da se napravi bilo koja pesma, ne samo pesma za Evroviziju. Ono što je sigurno i ono što možemo da naučimo od kako postoji Evrovizija jeste da pesma mora da ima poruku, mora da ima snažno značenje koje svako može da prepozna, bez obzira na kom jeziku se pevalo. Ono što sam htjela da kažem jeste da ne postoji recept, da mora da se obrati pažnja da to bude muzika koja, ne znam ni kako to da kažem. Mora da se ostavi trag. Mora da se ostavi trag. Da li je to scenski nastup? Jel može to da bude i scenski nastup? Mora da bude i scenski nastup. Smatram da svaki segment tog pojavljivanja mora biti dobro promišljen, isplaniran, povezan sa pesmom. Sve mora nekako biti isplanirano. Mi smo već završili s tim, evo da se pohvalim i jedva čekam. Šta ćemo moći da vidimo? Znam da neće niko da otkriva, ali...
Najljepše kad je energije utrošila u to? 100% svog vremena, razmišljanja, emocija i to je ono što ja volim i bez obzira na ishod takmičenja, bit ću srećna da tog dana stanem na tu scenu i sve što smo pripremili i sa najviše elana ostvarim. Uvek ima komentara i za tebe možemo da čujemo, između oslog je to učestvovala u Zvezdama Granda, pa dalje njoj mesto na pesmi za Euroviziju. Šta kažeš ti na takve komentare? Kažem da je svakome ko ima dobru pesmu i ko želi da se pojavi na toj sceni, da apsolutno ima jednaka prava da se pojavi tamo. Ako je kvalitetan i ako ga narod izabere, dakle to ko je bio u Zvezdama Granda i ko se čime bavio pre toga, mislim da nije mnogo. Da ne utiče mnogo na sam taj nastup, ako se on dobro uradi. Tako da, šta da kažem? Šta za jednog, nisi prva, već nekoliko dana poslednjih razgovaram sa takmičarima, mogu tako da kažem. Neko je mišljenja, pa ja ne idem tamo se takmičim, idem da ispromovišem pesmu, neko je, baš bih volela da odem konačno na tu Euroviziju. Šta je ono što donosi samo nastup na Euroviziji? Evo konkretno sada u Torinu. Šta je konkretno ono što dobije sam izvođač kada se pojavi na jednom takvom velikom takmičenju? Konkretno sada govorimo o Torinu, ali tako, nastup u Torinu. Dobije definitivno mnogo više pažnje nego što bi dobio da nije otišao. A svakako, mislim da dobije jedno iskustvo koje može samo na taj način da se dobije. Ta nekako, naš posao čini mi se u Evropi najveća scena i najveći neki uspeh. Meni je prosto san od malena da se nađem na toj sceni. Ja to više gledam emotivno nego što gledam poslovno, ali svakako je i na poslovnom planu odlična stvar pojaviti se na jednom tako velikom takmičenju i čak napraviti odličan uspeh na tom takmičenju, ako ne i pobediti. 36 je pevača, svi oni žele isto, negde je to cilj. Jesi li imala priliku da čuješ ostale izvođače, pesme? Kako ti se čini? Da, čula sam sve pesme. Mislim da je ovaj izbor za pesmu Eurovizije veoma šarenolik, da će za svakog biti po nešto u te dve polufinalne večeri, da će svako naći neki svoj ukus što se pesama tiče. Jedva čekam da vidim što su ljudi pripremili za nastupe, zato što mislim da ima puno, kako da kažem, prostora da te pesme proprate neki veoma zanimljivi nastupi. Tako da sam jako uzbuđena. Koliko može, kad si već to rekla, da doprinese samoj pesmi koja je dobra? Isto tako koliko može da odnese ako je nastup loš, nije ostavio nikakav utisak, prosto da li može pesma da prođe iako dobra neprimetno zbog toga? Može da prođe neprimetno. Donosi više ili... Mora da donese, mora nastup po mom mišljenju da isprati pesmu, inače to nije taj doživljaj, zato što mi ipak preko ekrana pokušavamo da prenesemo emociju. Samo pevanjem, kako da kažem, bez tog nekog fizičkog nagona ne možemo da donesemo. Pa makar to samo bilo stajanje ispred mikrofona i izbacivanje emocija. Dakle, mora da se to, mislim da se osmisli, mora se posvetiti tome jednako koliko pevanje. Mora da bude u skladu sa onim što želiš pesmom da postigneš i koju emociju. Kog dana nastupaš? To je 3. i 4. mart. 3. treća po redu. A 3. treća po redu? Da. To si onako rekla, jesi već konsultovala nekog numerologa? Jesam, rekli su mi da je broj 3 sreća, pa ćemo vidjeti šta će biti. I još jedna, kao, kako da kažem, veza ima, što 3 izgleda kao slovo Z ćirilično i 3 prsta kao Srbija. Pa dobro, sad to kada mi kažeš, boga mi... Ima puno... Da, dobro, a što kaže astrolog? Pošto pretpostavljam da su svi, verovao, ne verovao, svi vole da čuju, pa da im sami kažu zvezde, da. Pa šta kažu zvezde? Rekli su mi samo da broj 3 u numerologiji je najsrećniji broj. Samo to znam, eto. A ostalo ću da prepustim žiriju i glasačima. Dobro, pošto je sve spremno, spreman je i nastup, do same... Te večeri ostala je promocija, ali tako? Tako je. Trudiš se da što više ljudi sazna, da čuje pesmu, ali tako? Da, da čuje priču takođe, da bi možda što bolje osetili pesmu. Ljudi koji nisu čuli priču, kažu, mislim, ne svi,
jako mali broj zapravo, ali ima ljudi koji su rekli da je narcisistička pesma, mm-hmm. tačnije da je taj naziv veoma narcisoidan. Međutim, kogod da je čuo priču i malo bolje upoznao o čemu se radi u celoj priči, povukao je negde, kako da kažem, reči i shvatio da zapravo Zorija predstavlja stanje i neki, mm-hmm. neki uspeh, a ne osobu kao ličnost. Konkretno. Tako dobro, da... s obzirom da, koliko smo rekli, sada već 800.000 pregleda, dosta je ljudi čulo pesmu, a verujem da će ih biti još mnogo. Ti hvala, želim ti svu sreću. Hvala tebi.